Ajde, Vuki. Bacite koji like. Što ljubavca spominju. Gledaš li Markane, čuješ, ovdje te spominju u Viru. Oba su mirna, čekaju pomalo. Oba dobra. Ide ja znam da zagalam. Ovo bi trebala biti dobra borba, sad će ovi. Treba bi u ipo vrijeme, pa nije. Kaj da je dobra sužka? Ko? Evo neki kaj da je dobra sužka, ali se nema. Zafalile mu se. Hoće li ba? Ovo je web, nije sužka. Evo i. Nemoj nama bogati. Sam ti prati njih dole kameru. Druže, može malo lijevo desno samo. Ode mu ti šta. Da obije, bije mrki moć. Ante. Pada kom pođe na nas. Ne prije me tvoj kamer. To bježe od malo romanstvo. Bježi mi jo. Ne da. Kaj će ga pustiti na kući? Ovdje isto. Ima to kuža. Prošla je godina. Nije. Umorio. Gledaj sad. Goni. Nijem uspio da. Ja. Jesi ga ispratio? Prvo. Dobar Vuki, nema šta. Vuki je dobio Lukića. Sjeti palo Anti, Josipi, ekipi. Jeli ga mi, Čaršijaner, i opet puška. Ništa više, sreće je dogodne. Taj dogodne je sam njega isto. Iduća borba, Čadonja od koalicije 2021 protiv Zekonja od Filipa Đereka. Znači, upravo smo gledali borbu prošlogodišnjeg i pretprošlogodišnjeg pobjednika. Dobio je Vuki. Da, premu ja bi rekao po mojoj nekoj lajskoj procjeni. Čestitke još jedno na Anti.